i Milwaukee dosta pomaže. Dosta se ubrzava posao. Kod svih tih odvrtanja, zavrtanja, zaista je od velike pomoći. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete početak zimskog parkiranja mehanizacije u ove nove, kako da kažem, šupe i objekte koje smo sad priveli nekoj nameni. Nismo ih skroz završili, ali možemo normalno da ih koristimo. Kao što vidite ovdje u zemljuštinu i ovaj nered, mi smo se vratili bili sa oranja i morali smo da sipamo goriva, morali smo da prođemo kroz celu šupu, prošli smo tamo kroz baštu i koliko god da je to dobro kad imate prolaz iz drugog dvorišta, naravno ako i to nije izbetonirano, evo vidite šta se tu desi. Sada smo ovdje napravili priličan nered, ali moramo jedno po jedno sređivati. Evo vidite, Mika je krenuo da sklanja creva i bez obzira što mi sad teoretski imamo puno prostora, mi pošto smo sad naučili se ranije kada nismo imali prostora da štedimo prostor, mi ćemo i sada pokušati da što više uštedimo prostor. Sad ćemo da iskoristimo ovaj deo ove male šupe, izmestit ćemo ove otpadke od pšenice, tu ćemo na njihovo mesto doneti onu malu prskalicu 440 litara, a ovdje na ovo mesto ćemo staviti sejalicu gdje je i ranije bila, samo pošto je problem, ona je široka, ne može da prođe, morat ćemo da skinemo točkove. Tako da eto, to je još neka akcija i to je sad za danas dovoljno, samo i to da odradimo. Traktore naravno vidite kakvi su sad prilično veći i prljavi, ajde puno manje više. Rus je baš prljav, znači morat se traktori, plugovi oprati, podmazati i one mašine što vidite tamo u pozadini, znači ovu sejalicu ćemo odmah uneti i onu prskalicu, a spremač i tanjirač i valjak ćemo na kraju ugurati gdje bude bilo mesta ovdje u ovu veliku šupu, ali kada prvo sve ove mašine operemo i dovedemo na svoje, kako kažem, u neki red. Što se tiče ovog gore dela, tu smo to završili, tu taj tavan, treba još samo crep da iznesemo od nove šupe. Onaj desni deo šupe nažalost nismo mogli da uradimo, rekao sam, zapelo je za financije, tako da smo tu morali da prekinemo sa radovima, dalje nismo mogli nikako. Šteta što nismo i taj desni zid uspeli da zatvorimo, međutim ja sam ipak zadovoljan koliko sam uradio, s obzirom da nisam baš bio u nekoj prevelike mogućnosti. Evo sada vidite kako izgleda kada je gotov ovaj krov, spojeni su krovovi, ozida nam je ova buduća dnevna soba, urađen je novi ulaz u podrum i sada je to ostalo da se malo očisti, sredi dvorište i da se krene u ovaj zimski san, pa ćemo na proleće ako bude nekih para raditi dalje. Uživajte, znam da volite da gledate ovakve stvari, pa ćete vidjeti šta imamo sad danas da uradimo. Ništa, uglavnom, znači treba sad to da raskačem, vidjeli ste kako smo ovaj header zgodno namestili, iskoristili smo ovdje svaki kvadrat prostora. Vište, znaš šta nam je još ostalo, Niko, to smo zaboravili, one grede bagreno, ono mora usloniti u šupu da nam ne kisne, da nam ne trnu. A to ćemo dići na tavan sam. Pa vidjet ćemo da. Evo vidite i sad kako smo ovu prskalicu parkirali, znači ovdje je pored Zmajevka na ovoj septičkoj jami maksimalno smo iskoristili prostor, ovdje nam je ovaj, da ne daj Bože, aparat za gašenje požara i otprilike koliko budemo mogli pokušat ćemo to da dovedemo u red, naravno ovo ćemo sad sve počistiti tako da će ova šupa biti relativno sklonjena. Sad znači moramo, da bismo mogli doći tamo do onog dela šupe, moramo isterati traktore ove s kojima smo orali, s plugovima da ne smetaju. Naravno ostalo nam je, vidite, ovdje smo ovo poslagali, imamo tu ovu gumu koju smo prosekli, imamo ove dobre stubove bagrenove, to je šteta da stoji tu preko zime, imamo ovdje nekog otpada lima i koje kakvi gvožđa starog koje treba odneti. Ciglu smo ovu počeli da slažemo, međutim nismo stigli. Imamo također ove grablje ovdje vidite u bašti što smo izneli. Ječam je nikao dobro, ali to je ovo blato što sam rekao, znači kad prolazimo ovuda što unosimo u dvorište. Sad, znači prvo ja ću da isteram pumu, da je parkiramo ovdje negdje da ne smeta, ako budemo i ovu šupu za nešto koristili, nju sad razmišljamo da je koliko toliko iskoristimo, tu je isto priličan sad nered od ovih radova, samo smo bacali stvari, imamo tu neke ove bidone plastične od 1000 litara, ovdje malo na dva mjesta prokišnjava, vidite tu je pala neka grana, probila, ali uglavnom ovdje možemo iskoristiti, možda parkiramo jednu prikolicu i Mika ima ideju
da ovdje, pošto će svejedno ta šupa rušiti, da sada izbijemo ova dva zida između stubova, da ostane cerklaž i stup, da bismo tu mogli plugove da parkiramo, pošto nam oni ne trebaju tokom cele godine, da nam ne stoje bez veze u ovoj velikoj šupi, da ne se uzimaju prostor. Tako da za sada, evo, prvo ćemo ovo, kažem vam, znači oterat ću prvo Pumu van ovog dvorišta, da bismo mogli ovo da vidimo šta ćemo, da li ćemo sad tovariti ovo smeće ili ne, pošto tamo isto imamo, vidite, onog šuta, taj šut ćemo koristiti za trpanje septičkih jama, koje ovdje sad ostale stare. Uglavnom ima posla, kako sam vam rekao, ko hoće da radi non stop u jednom poljoprivrednom domaćinstvu. Evo vidite, Mika izvlači ove palete i sklanja ovo otpatke od ređenja pšenice. Znači kad smo pravili semensku pšenicu, ostalo nam je još, imali smo toga preko tonu, to smo uglavnom ljudima poklonili, nešto sam dao tamo starcu za ove naše svinje što je tovio. I sada ovo ostalo, što je ostalo još 300 kg, to ćemo pokloniti komšiji koji ima tu neku živinu i patke, da on to može da iskoristi, on neće to pojesti. Uglavnom, znači pomeram sad traktore, da bismo mogli da iskoristimo ulaz i da iskoristimo u šupu. Aha. Malo nisam odradio ovo na Pumi kako treba, sad ponovo. Šta je sad bilo? Vidjeli ste nešto, nije baš paljenje bilo kako sam ja navikao. Nemam pojma. Nije to baš tako hladno vrijeme. Sad posebno, možda je bilo hladno noćas ili juče, ali... Znači, pravimo mesto prvo. To. Znači, ostavljamo ovdje traktor s plugom. I sada teram sljedeći traktor, to jest Rusa palim i preterujem njega sa plugom ovamo ispred. Mika ne gubi vreme, on već, evo vidite, čisti ovu šupu, tu gdje ćemo sada prskalicu i sjalicu parkirati, a ja ću da pomerim Rusa. Evo, boga mi, bar da si ove otreso stepenice, viš šta je zemlja na njima. A da, usput je bacalo. Što je ti što jedva upalila Puma, je? Pa ne mogu da setim. Čovjek, sad će vidjeti šta će i s ovim da bude. Evo, Rus je upalio kao mina. Nešto se bilo desilo s Pumom, da li je izvučen akumulator ili šta je, ne znam. Da ne udarim sad u prikolicu još. Da od jednog posla ne napravim 3. Evo, i Rusa smo doterali. Znači sad su oni napolju ovdje, ne smetaju nam. Sad smo dobili onaj slobodan prolaz. Nažalost vidite kako je to prašnjavo, kaljavo. Nadam se da ću dočekati i financijski biti u mogućnosti da to sve jednog dana izbetoniram
i da tu nema onda blata i ove prašine kao sad, ali to je sad daleka budućnost. Miko, šta, jel naterujemo odmah, šta radimo? Šta? Hoćemo točkove skidati tu ili tamo kad blizu doteramo? Kad je plod zakačim pa tamo. Hoćeš ovu zadnju u gredu da probaš prebaciš, a? Da. Evo, Mika odvrće ove šafove. Ja sam ti rekao će zapeti. Čekaj, sam moram i ovaj tamo. Vidjet ćemo, znači, hoćemo da pokušamo da ovu branu i stepenice prebacimo na ovu stranu, da što manje mjesta zauzimaju, da bismo imali što više mjesta u šupi. Rekao sam vam sad, znači, ranije smo navikli da štedimo prostor, tako da ćemo i sada pokušati koliko budemo mogli. Ako to ide tako uopšte? Ide, ali ja mislim i dalje da taj šaf mora da se pomeri, da neće moći u šaf. Evo, ne može u šaf. Znači mora i on? Mora da se skine taj šaf. Ajde, skinut ću. Sniz ono se zrcalj. A? Pa ovo mi je bio tu traktoru. A ide on lako, sam da ga otpusti. Ide oči. Evo, usred ovog posla stigla nam je i neka zemlja. Znači vidite da ovdje imam problem, potonulo je ovo. I potonuli su mi malo i temelji i plus tu sam morao neke stope da postavljam, da zaštitim kuću, tako da sad na proleće ću ovo pokušati dvorište da poravnam i da izbetoniram barem nešto ovdje ovaj najgori deo. Tako da sad dovlačim zemlje. Pojavila se situacija da možda uzme ove zemlje, pa eto odmah i to da iskoristim. Tako da nikad nije dosadno kod nas. Tu ćemo napraviti malu zalihu zemlje, nadam se da ćemo uspjeti ove, rekao sam, ovo da operemo. Valjak nam nije prljav, njega smo oprali, znači da sve uteramo u šupu koliko budemo mogli od ovih mašina, a ova zemlja neka nam stoji za ne daj Bože, ako bude trebalo za za ravnanje ovih dvorišta i da se tu dovede neka u normalu i da se izvuku padovi kako treba. Sada će Milka probati to da presavije, to jest da vidimo ćemo, možda se treba prvo šafiće te pokupiti da ne poruši. Eto. Ma da što, evo mogu... Je li mašina prazna? Ne. Nije prazna? Nije, ostalo je malo. Valjda nije dobro je, nije prokišnjala, dobro je. Ispraznit ćemo se tu na zemlju. Na koje to? Da, ovo može stati, ovdje ne može. Ne može. Ovdje može. To. Taj da ne izgubim, a ovi onako ne volje, to ću baciti. Da, stavit ćemo drugi. Ne mogu da se odvijaju više pojelicu. Sada vidimo da li smo dobro, to je da li je Mika dobro video u Agropanonci. Vidio sam na taj način. To je to. Još bolji. Ne može šta tamo, krivi se Miko. To je onda to. To je to, ne može dalje, ništa znači. Malo ćemo ga vezati, bitno nam je samo da smo... Da, ajde ja da pridržim i ti donesi neku uzicu. Pa da vežemo. Koliko treba, super. Evo, Mika je vezao uzicu i sad bi to otprilike tu trebalo još nekih pola metra prostora da smo dobili sa, vrlo brzim. Ovi su na šrafove, one plastične leptir, garant čim su tako namešteni i oni mogu da se skidu. Da. Za 3 sekunde, verovatno još da se podigne skroz gore. Ali nije nam neophodno, dovoljno nam je, ovo sve jedno su tanjiri tu, na toj otprilike dužini. Tako da mi je bitno samo da možemo da prolazimo i to je to. Sejalica oslobođena, idemo dalje. Šta smo rekli sad, otkačujemo rasipač, jel? Pa da, moramo prvo skalicu prebaciti, ćemo to ručno. S obzirom da ona ima možda 100 kg. Ali ima nešto u njoj? Ne, upravo, znaš prvo. O, možemo je ručno. Jel tamo očistio si, jel? Očistio sam, da, samo da nju prenesemo ručno. Hoćeš kardan vezati, veži pa ćemo je preneti. Sada vidimo da li su dovoljne 2 konjske snage za prenos ove sejalice. Znači, prskalice, pardon. Može? Biće dovoljne. Op, ček, aha. Nemamo mnogo, jedno 50 metara da je nosimo. Da je moramo u surduk na njivu 25 km, ne znam da li bi mogli. Jel bi izdržali, Miko?
Možda s pauzom. A s punom? To bi bilo teže. Ja. Misliš odavde do Slankamena, pa pauza 5 minuta pa dalje? Pa da. Do ulaza u Surduk i onda do nje. Gdje sad misliš da je zavučemo? Ovdje ja mislim da bi trebalo da stane. Jer ona stajalica, otprilike će tako doći. Da. Parkirat ćemo ravno sa stubom ovim. Možemo, jer onda imamo prolaza. Dobro, ajde, kako misliš da je namestimo? Upravo nismo jači. Tako, nazad da idu grane, a? Ne. Možda prijeđu preko rude, a? Neće moći. Neće moći, ne poći. Možeš malo. Odlično. Da, trebalo bi da bude dobro. Tamo nam je oprema za trovanje. Da, bitno je da možemo do toga da prođemo. Tu nam je oprema i otrov. Moći ići, poproći ću ja. Provući ćeš se, da. Možda još možemo malo ovamo, ja? Dobar. Dobar. Sad ćeš proći bez problema. I otprilike sijalica bi tu trebala da stoji i da nam ne smeta. Idemo dalje, otkačujemo rasipač i kačimo ovu sijalicu, bože, stalno mešam prskalicu, sijalicu. Prskalica ne bi trebala da smeta, a sijalicu ćemo ovdje otkačiti. Gdje je ona još metla da još malo ovo očistim. I možemo naterivati. Eto, ovdje više ne vredi ni čistiti. Dalje, dok ne budemo oprali traktore, da. Jer sa njih sad otpada sve živo. Uglavnom, to je to. Idemo dalje, Miko. Evo, ovaj ćošak ćemo je otkačiti. Sad ćemo namestiti 2 palete. To. I Mika će naterati armu. Raskačiti crijeva. To sve ide brzinski. Brze spojke, euro kačenje. Nema dan gubljenja. Raskačeno sve. Dobro, samo još kardan. Dobro, ajde. Ja sam se malo zaduo. Ali za debele ljude to je normalno. Koji nisu u kondiciji. Evo vidite, sad tu imamo ta drva da rešimo ovo što ne valja. To ćemo tu položiti za badnjak. Ove grede ćemo sloniti da ne kisnu, a ovo starog vožda ćemo natovariti i odneti u firmu što otkupljuje sekundarne sirovine. Evo. Dobar, evo vidite sad. Iskoristit ćemo spoljne komande. Malo. Malo je nezgodno za mene da se tu zavlači, iako za armatrak ima dosta mesta. Evo, otkačeno još Mika da otkači ovaj kardan i možemo preći na sijalicu. Trebalo malo podmazati, a? Trebalo bi da ispući skroz, očistiti na mjestu. Evo, vidite, to je minut 1. Idemo dalje. Kugle inače nećemo sad stavljati, nema potrebe,
Znači sijalica će nam samo poslužiti da se prenese na mjesto u šupu, tako da kugle nećemo stavljati, nema stvarno, gubljenje vremena je samo. Evo, vidite, ovo je zakačeno. Ostala je još ovaj toplink i to je to. Može, produži, još, dobar, skrati, dobar. Evo vidite, to su, znači kada je brzo kačenje u pitanju, 30 sekundi maksimalno treba kad se sve uradi kako treba. Može, diži i zategni. Gdje je bio? Aha, dobro, može. Hoću sve mi spustiti tu dole? Ma jok, teraj sve tako pa ćemo vidjeti, ajde. Dole, da ga ispušći ima puno za dole. Tamo ćemo ga povaditi pa ćemo ga u džak staviti, ajde. To možemo kad doćemo. Sijalicu je možda trebalo malo oprati. To je sad, vidim sada nije baš idealno, nismo oprali, bili smo u frci, ali sad je gotovo, parkirat ćemo je kako jeste, pa ako na proleće bude lepog vremena ili sad ako bude par lepših dana, izvući ćemo je pa ćemo je oprati, nije problem. Uglavnom, ovo bi ipak trebalo da se opere, nije baš toliko čisto. Meni je stalno, ja sam je gledao spreda, izgledala mi dobro, ali vidite da ovdje ima i ovih kukurzovina i svega. Sad će svejedno Mika kad bude stao, sad će ja to istresti barem s nekim štapom dok on bude skidao točkove. Sad da vidim ako uspijem nešto da iščačkam, ali teško. To nismo vidjeli, to smo trebali tamo. Ali sad dok Mika bude skidao točkove, ja ću to malo iščačkati. A, trebalo ipak i nju malo možda oprati. Činilo mi se od spreda da nije prljava, međutim više ima i ovih kurzovine i svega. Dobro, ne vez, daj ti Milwaukee, da. A, malo da ovo tresem. Ne mogu da dohvatim rukom. Vidite, ima ove kurzovine, ovih ostataka. To je ono što smo sejali. Bila nam je čista, međutim, sejali smo onaj durum, pa smo je tu zaprljali. Od duruma, kad smo sejali, to je bilo ono vlažno, gadno. I tu nije išlo baš lepo, malo je gušilo, bacalo ove ostatke. Evo vidite Mika, on odvrće točkove, ne može da prođe ovdje bez odvrtanja, tako da to mora. Pa sad seješ. Da, tu ćeš. Ajde, tu možeš između. Jel možeš sam? Da, kako? Pazi, otpada zemlja. Ajde, dobro, čistit ćemo ponovo. Znači, tu ćemo točkove staviti gdje ne smetaju. Do žetve, dok ne budemo isterivali header, neće nam smetati. A onda ćemo sve i tu sa strane pored. I ostalo je drugi točak. Evo, drugi točak. Mika je to odvrnuo, nisam teo sad tu da vam baš pokazujem cijelu proceduru odvrtanja. Znate kako to ide.
Točak ide. Ostalo nam više sale, to sajla nismo mu vratili. Moramo mu kasti ako mu treba da mu odnesemo. Mislim, treba će mu sigurno, nego nećemo je mi izgubiti, ali da ne bi je neko još poplašio. Da. Sada ide parkiranje. Da ne zaboravim, otkrili smo da imamo još jedan kvar na armatraku. Otpala nam je zadnji dan rada ova, vidite, od šarka od vrata. Tako da to moramo vidjeti tamo sa Sinišom i ovo da nam donesu novu šarku. A jel nam i ovaj amortizer loš, Miko? A ne, on drži. Da sad radi dobro. Dobro, znači samo nam šarka treba, pukla je. To ćemo morati naručiti i to promeniti. Tako da eto, kvari se pomalo. Mika ipak ide da okrene. Biće vjerovatno lakše kad tamo tegojom bude išao koliko može između ove dve prikolice, da bi naterao ovdje kako treba. Vidjet ćete, to nema baš tu mnogo mjesta, tu ima po par santimetara sa svake strane između stubova. Uglavnom, kada budemo završili s oranjem, možda nas pojavi neka mušterija i očistimo ovo. Kombajn, ako bude toplije vrijeme, možda nešto još budemo sređivali, ali male su šanse. Onaj zadnji dan suncokreta nas je uništio, isprljali smo ga strašno. A prikolice su nam relativno ok, tako da njih nećemo dirati. Opraćemo samo ono što moramo, jer sad je već kasno za bilo kakvo veliko sređivanje. To. Pun. Evo vidite ovdje. Da vidimo. Sad bi trebalo da je dobro. Sad ću da imam onu stranu. Da. Možeš još jedno 10 cm naprijed ako hoćeš. Par santimetara možeš još naprijed ako hoćeš. Dobro je. Puštaj. Skrati rudicu. Dobro je. Vidite, sad gledali smo da ne izađe ovdje izvan stuba. Tamo ćemo vidjeti da li ćemo ostaviti ovako malo ukoso ili ćemo ovaj kraj ispraviti ručno. Možemo sad povući, pošto vidite da ovdje stoji u vazduhu. Legla je na točkiće, ali u suštini je dobro. Bitno nam je da ne smeta, da može sve tu da prolazi, a i možda je bolje malo ovako ukoso da možda zakačimo. Prostora ovdje sada vidite da imamo, možda da se prolazi. Evo vidite sad koliko ima prostora. Znači koliko treba nešto da se uzme, možda se prođe. I kao što sam vam pričao, ovu prostoriju smo rešili da koristimo za mašine koje trebaju maksimalno mjesec dana u godini. I tako da smo zato sada tu njih poparkiravali. Oni nam ne trebaju tu, znači prvo što će nam trebati je header tek za žetvu i sejalica za sejanje kukuruza malo pre toga, ali nebitno, ona nam je svejedno tu odmah na, kako kažem, lako nam je zakačiti. Svaku mašinu možemo za sebe da izvučemo. Tako je. Nije nam ne smeta. Odlično. Ovu prikolicu ćemo parkirati sad tamo onu donju šupu.
ali ćemo je staviti sa strane da možemo šupu poslije da očistimo, a onu ćemo tamo sa šutom iskipovati, isprazniti i naterati ovdje. Sad će Mika to da natera, dok još nije jako blato. Ova nam je prikolica čista, suva, u njoj ima malo neko semena pšenice ostalo, par kila, to ćemo očistiti i morat će Mika malo u rikverc. On baš hoće malte ne iz prve da natera. Ne. Tako, stani. Ajde, idi tamo da normalno nakači. Ovdje nema kao na Rusu da je slobodna naprijed mjesto gdje se kači i mora da se Sad čekaj paletu da pomerim. Ovdje nismo gledali, kažem vam, nismo ovo očistili. To ćemo kasnije sređivati, čistiti. Samo nam je bitno da je sklonimo da ne kisne. Op. Može. Tako. Polako. Može, dobro je. Dobar. To je to. Ovo ću sad ja rukom je gurnuti još malo. I ništa više. To je to za sad. Prikolica je rešena. Idemo sad onu tamo. Ovu smo koristili za kojekakav šut koji smo ovdje, vidite, kipovali. Ne, moraš iskipovati. Vidite, ostalo još malo te zemlje, taj ćemo šut iskoristiti. Ovdje ima jedna septička jama i tu iza ove kotobanje kad budemo rušili ovo, tako ćemo taj krš iskoristiti za to. Sad nam je bitno da prikolicu ispraznimo, očistimo, da je možemo naterati ovu šupu. Da. Još. Ajde. Gotovo, zalepilo se.
prikolicu smo evo ispraznili koliko toliko, imamo ove mokre zemlje. To je sad nezgodno i za čišćenje i za lopatu, tako da ćemo to ostaje se osuši u šupi, pa ćemo onda lako očistiti. Samo kreni napred da stranice ubacimo. O, Bog te. Dobro je. Totalno smo je uništili. A? Kad je parkirali ispred Zmajevke, a? Gdje ispred Zmajevke? Može dosta. Pa, šta ja znam. I da i ne. Vidiš koliko je mokro, dotle je nabijala. A dobro njoj gađati ovo. Da. Ajde, možeš i tu je. Sam daj da ubacimo stranice. Vidiš koliko ovaj blizu bio. Da, pa da. Pa vidiš da je ona ovdje prošla. Ovo je malo radila kao to. Ja. Gdje je ovo buksa? Očin diko. To je to. Može mi kaj probaj tu da nataraš pa ćemo da vidimo. Da, da. Sad se sve zaduvo. Omatorio sam. Sad ćemo da vidimo. Može. Op. Može još malo. Di je? Evo vidite sad kako smo ovo parkirali, malte ne u santimetar.
Opet smo ovaj maksimalno prostor iskoristili. I odlično, bi trebalo da nabija u prikolicu ništa. Sad ćemo da vidimo ovaj valjak. Njega ćemo barem privremeno uvući u šupu. Sad imamo prilično prostora. Tako da gledat ćemo njega da parkiramo, pa ćemo vidjeti kada otkačimo te plugove i njih se rešimo. Evo, izgorala me levo sijalica, štali štop svetlo. Kada se rešimo plugova i kada očistimo šupu, vidjet ćemo još onda ovaj spremač i tanjirač, šta ćemo s njim i trajno neko mesto za valjak naći. Ajde. Ajde, jebi ga. Ajde, jebo mamu, šta zapne? Ajde. Pa nije, nego diže se traktor jer staješ na džombu. Ajde, teren, ne mogu ni da izađemo odavde. Stani da siđem. To je to. Valjak smo bili oprali koliko toliko. I sada će ga Mika negde. Aj, probaj tamo. Da ode on. Aha. Tamo što bliže prvoj pronarki naspram nje. Evo vidite, sad ovdje nismo baš našli neko mu sjajno rješenje, ali da. To bi trebalo biti sad nekomu parking mesto dok ne rešimo ove plugove. Vrata su otišla skroz. Ovo samo što nisu otpala. Sad je već mrak. Da, sam stati na kvačilo nešto. I sad ćemo zakačiti rasipač, vratiti ova dva traktora i to će biti to za danas. Može. Moram skinuti kup. Zašto? A ne mogu od kardan. Od ovog. Aha. Trebalo bi ovo da ide brzo, kao što smo otkačili, tako bi trebalo da ide i zakačivanje. Naravno, ako Mika natera dobro. Op. Eto, ako sad ću ja punu kukicu. Ajde, još. Skrati rudicu i dođi da kardan staviš.
Dobro je. To je to, rasipač i ovaj armatak ćemo staviti ovdje iza druge. Da, stani naspram, skroz desno uz ovu pronarku. I vidite koliko sad još imamo poprilično prostora. Kažem, navikli smo na ona zimska parkiranja i na štednju mesta, tako da sad to dobro nam dođe. Iako sad imamo stvarno, naspram onog ranije imamo mesta super. To je to. Ostalo nam je Mika da isključi sklopku i da vratimo ova dva traktora. Čak sad eto vidite koliko ima mjesta, mogli bi čak i oni ovdje paralelno stati. Teraj ti Rusa. Kako god doćiš možeš kako god doćiš. Možeš tamo gdje je bio. Kako si ga malo prije, ja ću ovdje negdje isto stati. Vidjet ću da u pravcu. Možemo sad kako hoćemo mjesta. Moramo i te grablje posle vidjeti ako budemo mogli da ju unesemo, da ne stoje tu, da ne rđaju bez veze. Pošto će biti sad mjesta, njih možemo uneti. Moramo vidjeti s kumom Vladom. Samo me sad malo brine što mi je Puma onako teško upalila. A ostalo bi bilo sve idealno. Samo da je Puma upalila kako treba. Vidjeli ste kako je verglala nešto i mučila se. Evo i sad. Nešto nije u redu. Nešto zuji. A šta, nemam pojma. Da li je akumulator prazan? Ovo je nešto čudno. Nemam pojma. Pali radna svetla. Ne znam šta je ovo. Evo polako mrak pada,
privremeno smo se parkirali kao što sam rekao. Mika evo izvlači ovo seme iz sejalice i otprilike za taj prvi dan neki, kako ja kažem, osnovno to neko parkiranje bi bilo to. Rekao sam, ostaje nam da vidimo da li je definitivno gotovo oranje. Ako je gotovo, da se operu plugovi i traktori, otkače plugovi, zakačit ćemo tanjirač, uneti je unutra, zakačit ćemo i svetospremač i ostaviti ga zakačen za pumu, za proleće i otprilike to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam je bilo ovo zanimljivo, vidjeli ste kako uvijek ima nekog posla po dvorištu. Hvala vam na gledanju klipa, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!